Meni je pod rukom doslovno tvoja knjiga Svatanje kontinuiteta u prirodnoj filozofiji Leibnica i Boškovića i prošli put si ukratko rekao da one ključne detalje sažeto, naravno svakog pozivam i sada da utroši vreme na dobar način i da sebi priušti knjigu, a to će najjednostavnije uraditi tako što ćete kontaktirati zapravo. Pa eto, moj mail je 0, Velimir Abramović, 0, cifra 0, pa Velimir Abramović, @gmail.com. Hvala na reklami. Vredi li Srbima pisati? O Srbima ili Srbima? Za Srbe. Pa, vredi pisati poeziju. Međutim, kako poezija lagano izlazi iz opšte kulture, ne samo našeg naroda, nego i čovečanstva, više ne vredi pisati ništa, nego treba govoriti, jer ljudi slušaju, sad i postoje audio knjige, čitaju knjige preko interneta i vidim da se to jako proširilo, da ljudi više vole da to čuju, jer stave slušalicu u uši, idu negde i na taj način, mislim, konzumiraju u stvari literaturu. Međutim, ovaj auditivni signal je jači i bolje se pamti od vizualno, tako da to ima neke prednosti i psihološke. Ali imamo i tu jedan paradoks. Ti si konstatovao da je papir gotovo 3 puta poskupeo u proteklih nekoliko godina, a mi kao da još 3 puta manje pazimo na reči. Tako je. Znaš šta, uopšte ova civilizacija vizuelna koja je induktivna, znači vidimo jednu konkretnu sliku pa onda indukujemo, odnosno abstrahujemo opšte osobine te slike, se sudara sa civilizacijom knjige, koja je vrlo deduktivna. Zašto? Znači ide od opšteg prema posebnom. Jer mi pročitamo, na primjer, reč vrata i ja moram da zamislim ta vrata kakva su. Znači, ta reč, to je dvodimenzionalni prostorni kod, to je u stvari pisana reč na harti, on meni ništa ne znači dok nemam sliku koju mogu da povežem u stvari sa tim pojmom. Prema tome, to je civilizacija knjige ili Gutenbergova galaksija, to je deduktivni put mišljenja, a ova vizuelna, kompjuterska civilizacija, gde mi više gledamo slike nego što čitamo, to je induktivna. E, one se naprosto i logički, ali i bukvalno sudaraju u smislu da knjiga postaje spori medij, a kompjuteri su brzi mediji i mladi ljudi vole brže umesto lakše i jednostavno sada više ne vredi pisati, sem ako nešto jako važno nemate da kažete, koji čovjek mora da pročita na hartiji ili na ekranu ili da otprinta. A za Srbe posebno ne vredi pisati, jer Srbi u stvari ne umeju da izdvoje prave literarne vrednosti i da cene svoje najveće pisce, kojima ja smatram sledeća tri. Jedan je Branko Ćopić, čovek koji je apsolutno genijalan literata, jedna prirodna sila koja piše. On je čak, to je zanimljivo, 57. godine objavio Gluvi barut. Je, pa da, davnih dana. Pa mislim, bio je čak i proganjan, što je velika sramota za ovaj jeretičku priču, pa onda za ovaj odumiranje Međeda. Dramo, zašto Međed, pa to je simbol Rusije, pa onda, pošto smo ovde u SFRJ komunisti bili, onda su ga nešto ispitivali. Međutim, interesantno, na toj sednici partijske, komunističke partijske organizacije Udruženja pisaca, kad su Branka Ćopića izbacili iz partije, on diže ruku, kaže, mogu li ja ipak nešto da kažem, reci, Branko kaže, ja molim drugove da me još jednom izbace iz partije, jer, kaže, ovo nije dovoljno. Kako nije dovoljno, kažeš, pa izbacili smo te sad, kaže, upravo iz komunističke partije. Pa nije dovoljno, ja sam 2 puta primljen u partiju. I onda ispriča kako je drugi put, već je bio jednom primljen, ali to se nije znalo u njegovoj jedinici, a posle bitke on je bio zaspao. I dok je on spavao, bio je partijski sastanak i oni su ponovo njega izglasali za člana partije, tako da je 2 put primljen. I onda vide oni da ne mogu baš sa piscem tek tako i neko je rekao, ma pusti, ajde, Branka. I partiju, i partiju. Ali on je genijalan pisac. Recimo, na primer, Nikoletina Bursać, on je te partizanske likove, njegove Bosne, on je to tako oživeo. Njemu da date ovu plastičnu kesu, on će da napiše pripovetku, ona će dobiti neki literarni
život i smisao. Recimo, Bosonovo djetinjstvo, to je fantastična jedna priča, ali pre Drugog svjetskog rata Branko Ćopić je objavljivao svoje pripovetke u Politici. I ima jednu stvarno izvanrednu Bašta sljezove boje. Bašta sljezove boje, to je nešto najlepše što sam ja pročitao na srpskom jeziku kao prozno pisanje. Šta se tu dešava? Jedan starac ide i nosi torbu. Velika je vrućina, omorina i on ide i vidi u daljini jedno drvo. Jao, kaže, idem ja da se malo sklonim u lad dok prođe ova vrućina. On dođe po to drvo i stavi torbu pored sebe, zaspi i kako je zaspao, odspavao je do noći. Već je bio mrak kad se probudio i on, jao, zakasnio sam, kasnim, ono krene. I krene u noć da ide kući i zaboravi torbu. Eto, to je sve što se deje. A to je kad se čita, dakle ovako kad se ispriča, to baš nije ništa. Ali kad se čita, to je najlepša moguća literatura i po tome je me podsjetio na talenat Čehova, koji isto tako od običnih stvari umeo da napravi literarni, dramaturški utisak. Drugi pisac je naš Miloš Crnjanski, ali to je pesma u prozi. To nije ni proza ni poezija, nego pesma u prozi i treći je naš pesnik Branko Miljković. Evo, upravo sam. Najlepši pesnik. Eto, to su po meni tri prava pisca, a ovo drugo, Andrić i to, to je istorijska priča neka ovako čoveka koji ima mnogo vremena pa se zamislio nad životom, pritom je izuzetno kulturan, ili recimo, pa tako piše. Onda, na primjer, Danilo Kiš, on je izuzetno pismen, ali nema on ni blizu literarni talenat jednog Branka Ćopića. Jer literarni talenat, on dolazi od ozgo, to se rodi čovjek s tim i to je prosto priroda njegova. Ja mislim da u tom smislu, ali takve stvari kad se prevedu, to je interesantno, kao svaka poezija, gubi u prevodu. Ne možete prevesti tu vibraciju koju daje jezik, jer je to ono što u glumi zovemo logički akcent. Znači, jednu istu reč glumac izgovori na razne načine i ona neverovatno drugčije može da zvuči. Recimo, ne znam, Balkanski špijun, pa sad kaže Bata Stojković, eto, kaže, ako me se sete, ali to kad on izgovori, ima neko fantastično značenje, kad neko drugi izgovori, te iste reči ne znači. E, u tom smislu i jezik literarni, jer tu je poremećena sintaks, tu su iste reči koje mi koristimo, ali je drugačiji sklop. Recimo, na primer, Miloš Crnjanski od toga napravio stil. Kaže, Milan polako ide. E, a kako kaže Crnjanski? Milan ide, zapeta, polako. I već dobijete osobinu stila i tako da. Eto, tako se to gradi. Volio bih da te pitam, pošto si pomenuo Branka Ćopića i Branka Miljkovića, i to je to mali sinhronicitet pre nego što ćeš se i dotaći Miljkovića, već sam želeo da se... Vatra i ništa, uzalu te budi, Miljković je fantastična pesma. Čak i o Titu ima divnu pesmu, kaže, kad govori kao da zvezde padaju i tako dalje.